Nebesa pripadaju tebi. Carstvo si stvorio za nas. Veličanstveno je ime tvoje, pesme ti pevamo na glas. Trube će uskoro zasvirati na ceo nebeski svod i dobit ćemo Božji pečat za ceo večni život. Ti nam jasno govoriš, pripremite put Gospodnji, ja sam Alfa i Omega, prvi i poslednji. Ovu čašu nazdravljam, braćo moja mila, u ime pastira moje duše, kome je krv prolila. Zajedno se nadamo, igramo i pevamo, Bože daj nam samo jedno, u ljubavi da živimo. Gle, ovaj svet će proći i gle, drugi ćeš nam dati, Novi Jerusalim, tako ćeš ga nazvati. Trči trku do kraja i nemoj odustati. Imaj veru u Boga, Spasitelja tvoga. On je sad sa nama i sa nama se raduje, u tuzi nam ruku daje, njegova milost nikada ne prestaje. Ja ga volim, braćo i sestre moje mile, u ime Gospoda žive i zdrave bile. Budimo složni, jedno u duhu, brzi da čujemo u našemu sluhu. Život kratko traje i zato ga živimo pošteno, da skupimo sebi blago koje je na nebu otkriveno. Ovi moji stihovi počivaju svoj kraj, ali život na nebesima neće nikada, zato znaj.